Prestonica folklora, Banska Bystrica u Slovačkoj, po 7. put je bila domaćin spektakularne manifestacije pod nazivom Dan slovačke nošnje. Ljubitelji folklora i narodne tradicije došli su u srce Slovačke. Fondacija Braća Karić nastavlja sa svojom dugogodišnjom misijom očuvanja kulturnog nasleđa i podrške tradicionalnim vrednostima širom Evrope. Ovogodišnji dan slovačke nošnje 2024. koji je održan u Banskoj Bystrici bio je poseban iz više razloga, ali pre svega zbog učešća folklornog ansambla Petrovačka družina iz Bačkog Petrovca iz Srbije. Ovaj ansambl koji predstavlja slovačku nacionalnu manjinu u Srbiji svojim nastupom je očarao publiku i poneo deo srpsko-slovačke tradicije u srce Slovačke. A za sve to zaslužna je i fondacija Braća Karić, koja je sa ponosom finansirala dolazak Petrovačke družine i učešća na ovom prestižnom događaju, prepoznajući važnost promocije i očuvanja kulturne baštine. Zahvaljujući njihovoj podršci, Petrovska družina imala priliku da prikaže autentične slovačke nošnje, običaje i tradicionalne igre koje su decenijama negovane u Bačkom Petrovcu. Tokom ove spektakularne manifestacije, koja je postala sastavni deo Bansko-Bystričkog kulturnog leta, učesnici i posetioci uživali su u bogatom i kulturnom programu. Posebno mesto u programu zauzeli su nastupi folklornih grupa, među kojima je i Petrovska družina. Svojom energijom i autentičnošću privukla je posebnu pažnju. Njihov nastup bio je jedan od najpečatljivijih, što je doprinelo da se kulturna raznolikost Srbije predstavi u najboljem svetlu. Oni su izveli pesme koje su tipične za Slovake iz Vojvodine, tačnije iz Bačke.
došli smo iz Bačkog Petrovca da podržimo ovaj nastup. Ovo je prvi put da ovde nastupamo. Jako nam je drago što smo dobili priliku uopšte ovde da dođemo i moram da se zahvalim Fondaciji Karić koja nam je ovo omogućila. A kada smo kod Fondacije Karić, ona dugi niz godina svakako podržava jednu kulturnu i javnu diplomatiju, odnosno i tu neku kulturu gde spaja sve svetove na adekvatan način, neguje tu tradiciju koju čuvamo od zaborava. I mi smo danas takođe imali priliku da pokažemo šta u stvari Slovaci u Vojvodini, u Bačkom Petrovcu neguju i nadam se da ćemo i u buduće u ovome nastaviti. Jeste. Kada smo spomenuli sad i u razgovoru Karić fondaciji, ona je nesebičan doprinos davala je tokom leta, je li tako, u Bačkom Petrovcu kod vas? Tako je, u više navrata je bila saradnja sa Karić fondacijom, kako sa našom opštinom, tako i sada sa našim udruženjem, u stvari KUD-om. Znači, zajednim snagama Karić fondacije, vaše grupe, možemo spojiti Slovačku i Srbiju. Naravno, svim zajedničkim snagama i našim zalaganjem, a i onim što je Karić fondacija kod nas prepoznala, možemo to sve zajedno ovako u jedan lep događaj danas da spojimo. Zadovoljni ste današnjim nastupom? Zadovoljni smo, da. Imali smo nastup od 7 minuta. Mislim da je to sasvim dovoljno da se pokaže ono što mi Slovaci u Vojvodini negujemo, tako da smo stvarno zadovoljni što smo ovde nastupili. Kako ćete utiske poneti kući? Utisci su predivni. Toliko ljudi, toliko kulture, toliko nošnji na jednom mestu. Mislim da nismo imali prilike do sada da vidimo i utisci su stvarno, mislim da smo svi pod emocijama još uvek. Da li ste zadovoljni? Prezadovoljni. Koliko ste se dugo spremali? Šta ste ovde pokazali u Slovačkoj iz Bačkog Petrovca? To je deo koreografije, od jedne duže koreografije i par pesama što imamo sa albuma koji smo snimili, koji treba sada izađe i to je to. Sašeto malo, koliko su nam rekli, toliko smo radili. Šta je zapravo bila vaša ideja da prikažete ovde u Slovačkoj, a dolazite iz Srbije? Pa prvo nije bila naša ideja, nego je bila ideja na poziv Fondacije Braća Karić i hvala im što su nas pozvali da reprezentujemo nošnju, pošto i ovde su Slovaci, mi potičemo s ovih krajeva, tako da vide da smo zadržali i da održavamo kulturu i običaje Slovačke. Mi smo u Bansku Bistricu poneli naše petrovačke nošnje. To je kašmerinka, to je od kašmira, najskuplja nošnja. Onda imamo od žerseja, to je isto svečana nošnja, ali kažem ona od kašmira, to je svečana nošnja koja je nekad stajala kao jutro zemlje. I jako je skupo i materijal i šivenje i onaj vez jako je skupo. Tu ide i ova, na slovačkom se kaže ketenja. Vez na kecelji i vez na bluzi je jako skup. To su pravile žene koje su stvarno bile stručne u tom zanatu, a svaka devojka je imala tu svečanu nošnju, jer, bože moj, devojke su nekad pazile na to da budu ovako elegantno, svečano obučene i išle su u tim nošnjama u nedelju u crkvu. Mi u Bačkom Petrovcu stvarno se trudimo da održimo tradiciju, jer tradicija je deo nas. Živimo sa tradicijom, sa kulturom, sa našim običajima, a mogu vam reći da to sve što su naši preci doneli 1745. u Bački Petrovac iz ovih krajeva iz Slovačke, to očuvavamo kako najbolje znamo i umemo. I preko Kulturno-umetničkog društva Petrovska družina i Matica Slovačka se jako trudi da očuvava tradicije. Zato i organizujemo Slovačke narodne svečanosti. To je uvek drugi vikend u avgustu, koje isto imaju smisao ovoga, da se sačuva tradicija, kultura i naši običaji. Znači a tamo su kudovi iz cele Vojvodine, slovački kudovi, i svako sa sobom donese nešto neobično, nešto svoje. Festival nosi jednu lepu poruku, to je da se neguje kultura i tradicija. Jeste, da. Znači ovo je festival pevanja, malo i plesa, najviše da se predstave lepe nošnje. Da li ste zadovoljni nastupom? Pa jesam, da. Jeste bilo i lepo vreme, malo je toplo, ali dobro je prošlo. Znači, Bački Petrovac s tim snagama došao je da podrži slovačku kulturu i svakako da ujedini Srbiju i Slovačku.
Jeste, da. Orala, orala, ali je malo. Orala, orala, ali je malo. Bosaje koljesko dola malo, bosaje koljesko dola malo. Bosaje koljesko dola malo, bosaje koljesko dola malo. Koljesko zla malo, oska spadla. Koljesko zla malo, oska spadla. Prečo si mamila, taka zbladla, prečo si mamila, taka zbladla. Prečo si mamila, taka zbladla, prečo si mamila, taka zbladla. I Slovačka, Bački Petrovac i pesme Slovačke o Banatskoj Bistrici, sve čestitke za promociju kulture svuda u svetu. Hvala puno. Koliko ste zadovoljni nastupom? Da li ste prvi put ovde? Da, naravno, ovde smo sad prvi put kao kulturno-umetničko društvo Petrovska družina iz Bačkog Petrovca, naravno u saradnji sa Karić fondacijom, kojoj se putem zahvaljujemo na tome što nam je omogućila da budemo deo ovog velikog događaja, festivala, gde je jedan veliki, ogroman broj ljudi koji prezentuju svoju tradiciju, kulturu, kojima je stalo do toga da se ovo, ne samo nošnja, nego i pesme i sve što je u nama, kao naša tradicija, da se prenese na one mlađe od nas, da se to jednostavno ne zaboravi, da se to nosi ovde. Jedna prelepa poruka, eto nemam ništa da dodam da zajedničkim snagama Karić fondacije, vaše grupe, sve ostaje u srcu i generacijama svojim trudom i radom kada se potrudimo da iz godine u godinu promovišemo ovako lepe stvari i negujemo kulturu. Jeste, naravno, i to je jedini i naš cilj, znači da sve manjine koje žive u Srbiji, da smo svi jedno u stvari, da se ne razlikujemo po tome šta smo po nacionalnosti, nego svi smo ljudi. Svi treba da zadržimo tu svoju tradiciju, kulturu i da sve to prenesemo na one naše najmlađe i da se ponosimo time što jesmo u stvari. I da to što u najboljem svetlu pokažemo celom svetu, ne samo ovde u Slovačkoj, nego celom svetu. Da, prvi put smo ovde. Lepo je ovde, kao i sami što vidite. Ovde imaju onaj dan nošnji i gledali smo svi da budemo nekako drugčiji obučeni, ali sve u svemu lepi su utisci, okej. Interesantna je i vaša muška narodna nošnja, ali tako? Iz Bačkog Da, Petrovca. da. To je baš nošnja iz Bačkog Petrovca. To se nosilo kad se išlo negde na ples, uveče, na korzo, kako bi oni rekli nekad. Udobne čizme. Čizme, da. Čizme su ovde i kod muškaraca i žena, tako? Da, čizme su nekako, a ne znam kako je to bilo, da li je to ima neka istorija o tome. Čizme, sve je to, bili su ljudi siromašni i sad ko je imao lepe čizme, to onda uveče kad su izašli to se gledalo, ko ima lepe čizme, ko ima ovo, ko je sređen, sve to. Jako mi se sviđa što nas je Karić fondacija zvala da prezentujemo Bački Petrovac i jako nas malo ima. Svi to vole da gledaju, svi vole, ali niko nekako, ne znam, povlači se od toga ljudi polako. Ali zato smo mi tu da nastavimo dalje i da čuvamo kulturu od zaborava. Tačno, zato smo mi tu i gledat ćemo koliko izdržimo, jel? Na manifestaciji su prisustvovali visoki zvaničnici na čelu sa predsjednikom Republike Slovačke Petrom Pelegrinijem, uz ministarku kulture Slovačke Martinu Šimkovičovu, gradonačelnika Banske Bistrice Jana Noska, kao i drugi predstavnici iz kulturnog i diplomatskog javnog života Slovačke. Njihova podrška kulturnim manifestacijama poput ove svedoči važnosti očuvanja i promocije nacionalnih tradicija, što je prepoznala i fondacija Braća Karić. Manifestacija je uključivala i brojne druge aktivnosti, kao što su kreativne radionice, časovi plesa i pevanja, kao i izložbe tradicionalnih zanata, što je omogućilo posetiocima da se upoznaju sa bogatstvom slovačke kulture i istorije. Fondacija Braća Karić ovom prilikom još jednom istakla svoju posvećenost podršci kulturnoj raznolikosti ne samo u Srbiji, već i širom Evrope.
Učesnici publika su sa oduševljenjem primili Petrovsku družinu, koja je sa svojim nastupom dokazala da je folklor živa tradicija koja spaja nacije i kulture. Fondacija Braća Karić će u budućnosti nastaviti da podržava slične inicijative, uverena da kulturna razmena i negovanje tradicije igraju ključnu ulogu u izgradnji mostova između naroda. Ďakujeme veľmi pekne Karič fondácii, ktorá nám umožnila, aby sme boli na návšteve a aby sme prezentovali na tomto festivale Deň slovenského kroja, práve naše kroje, práve Bački Petrovec a Milanku Bogoľubu Kariču.